Malo ćemo srediti scenu jer treba da je sredimo. Sada će mi se pridružiti mladi hvaljeni gospodin, čija slika me gleda ovde. Celu konferenciju da vidimo da će sve proći kako treba. Izvoli, Vlad. Ja ću iskoristiti priliku da ti lično čestitam. Hvala. Vlada Stanković. Hvala. Moram prvo da se operem od ove slike. Jel tu možda autor ove slike? Ako jeste, neka digne ruku. Jesi tu? Nema ga. Nema veze. Inače, sliku kad mi je poslao fotografiju, rekao ovo kao za spomenik, ali uživo mnogo bolje izgleda, tako da hvala mu na ome. Dobit će i tag. Evo, ko hoće možda sad da vidi ovde sliku. Pošto nisam imao prezentaciju, što bih rekao, ajde, dovoljno sam lijen, smislio sam foru, ostalim prezentacija sinoć na žurci, ali rekao, nema smisla, ozbiljna konferencija, ozbiljni ljudi, nema smisla da bacaš te fore, i onda sam sklepao na ručku jednu prezentaciju koju mislim da ćemo videti uskoro. Juče sam taj naziv dobio, inspiraciju za taj naziv, to je piše Srpski san. To je ono što Amerikanci imaju, a mi na Balkanu generalno isti su problemi, pričam sa ljudima i dijasporom našom, ceo XU, to su oni problemi koje mi imamo. To što Amerikanci imaju, i zove se američki san, da vi možete da vidite da je neko uspeo, da je moguće, da je vaše okruženje takvo, da jednostavno možete da napravite nešto veliko, bez one muljaže, kriminala, politike. Vi ako nemate to da vidite, jednostavno kako ćete to napraviti. To je prva stvar i to je kod nas dobro poznata stvar. Kada sam ja kretao i pričao sa ljudima šta ću raditi, rekli su, pa kako ćeš da nađeš goste, tu ima malo ljudi. Pa ja krenuo da računam, kao, pa stvarno ima malo ljudi. Dok nisam počeo da kopam površinu i da nalazim neke ljude koji su anonimusi u svojim oblastima. Napravili su nenormalne stvari od nule, iz minusa, i počeo sam takve primere da dovodim u podcast, da pokazujem ljudima, ok, možda oni ne mogu da se povežu sa Milanom Mandarićem, sa Denom Ilićem, sa starijom gardom biznismena, ali ja nađem i nekog omladinca, nekog mladog koji je napravio biznis i kaže, pa dobro, ovaj stari od mene toliko, možda ja mogu to isto da napravim. I to je taj srpski ili balkanski san koji smo uspeli, evo, posle 2,5 godine da napravimo. Evo, danas imamo priliku da imamo preko 600 preduzetnika na jednom mestu. To nisu uspeli mnogo ozbiljniji biznismeni od mene, mnogo ozbiljnije organizacije sa mnogo većim i budžetima, iskustvom i svim ostalim stvarima. To je jedan primer da je moguće. Elem, spremio sam, nije samo ovaj slajd da bude, bio sam dosta produktivan. Ide jedna mala priča samo o tome kako je nastao taj podcast i ovo što danas ovde možemo da vidimo, ono što je Branko pričao, community. Ovo je taj community koji imate priliku da vidite. Postoji ona teorija 100 pravih fanova. Za svaki biznis, da li ste muzičar, da li ste ovo, vama nisu potrebni milioni fanova, vama treba 1000 pravih fanova koji će doći na vaš koncert, podržati, i kad napravite matematiku, to zaista jeste tako. Kada smo, evo ga, isto moj kolega iz prvog biznisa, Stefan Vukobrat, kada smo krenuli u taj biznis, to je startup, nalazili smo mentore, učili dosta od njih, ljudi koji su iskusni, mi klinci, za rukav, cima, i snalazili smo se, i na tu foru smo uspjeli da dođemo do mnogo uspešnih ljudi, mnogo pametnih ljudi od nas, i tu smo kupili i znanje i informacije. Kada smo mi malo nešto naučili, onda smo mi krenuli da delimo to znanje sa početnicima koji tek ulaze u taj biznis, i to smo naravno radili ovako jedan na jedan. I rekao, ok, ja odem na taj sastanak, upoznamo nekog biznismena, kažemo, pa što još neko ne može da vidi? Ja razmišljam o tom mesec dana. Neko još 10 ljudi odavde to vidi, da se motiviše, to je veliki uspeh. Kako to da radim? Prvo, ja javni nastup i to, nisam imao problem, ali to da se ja snimam i to mi nije ni bilo zanimljivo, nisam ni znao kako se radi. I rekao, ajde da krenemo to da radim. Čuo sam šta znači podcast, namestiš kamere, neki mikrofon i to može da funkcioniše. I evo, ovo je baš sa Jakšom koji je tad radio produkciju, moje dopisivanje, nisam znao ni mikrofon kako da se udene, mislio sam to ide sve u kameru, kasnije sam to naučio na malo drugačiji način. I eto ga, 2019. godina,
dogovorim se ja sa njim, pošto ja taj deo, kažem, neću da radim, niti znam, on da radi produkciju, on mi predloži, Smederevac, naravno, i ajmo zajedno da radimo. On da napravi produkciju, ja se pojavim, nađem gosta i sve to filmski zvuči, dođemo mi kod gosta koga sam upoznao tada na fakultetu, on je do duše posle batalio fakultet, ali je bio dosta proaktivan i pomagao mi je dosta u biznisu i dogovorimo se, odemo sve kod njega u kancelariju, to sve gram jakša donese opremu, 50.000 evra u kamerama, mikrofonima, ovaj se oduševi kao, jao jebate, šta je ovo, baš ozbiljna stvar. Evo ga taj gospodin koji je trenutno na sastanku, imao je neodložna posla, inače je danas tu, evo ga Aleksa Jotić. Snimimo mi svi oduševljeni, baš ozbiljna priča, stavimo, evo piše i jaka produkcija, da pohvalimo. Odem ja na kraći odmor, to da se tamo izmontira i da okačimo mi to na YouTube, da krene to da gori. I ja se vratim, rekao, Jakša, kako je ono, pa evo, sad će, to s produkcijom, sad će, dok nismo našli našeg Joksu koji to rešava u sekundi. I posle 2-3 nedelje, brate, šta je bilo? Pa imamo problem, kakav problem? Kaže, ma zvuk, ono, kabel se otkačio, nismo snimili zvuk. Rekao, pa dobro, ima na kameri onaj zvuk, mislim, ja se bavio fotografijom, možda snima zvuk. Ne možemo to da koristimo. I rekao, dobro, šta sad? Ko pa ništa, morao snimao ponovo. Rekao, šta da snimao, kralju, ja sad treba da odem kod čoveka da mu kažem, ipak mi nismo toliko ozbiljni, ipak smo mi neozbiljni, ajde ponovo da snimao. Rekao, dok sam se smirio 3 dana, i onda razmišljam, jebote, ko zna možda je on neki znak, ono, ko zna zašto je to dobro. Rekao, ništa, ja kažem, okej, čujemo se kao. I iskuliram se ja posle mjesec dana, razmišljam, rekao, ko zna zašto je ovo dobro, zašto? Ja u tom trenutku nisam imao community, imao sam prijatelja onaj na Facebooku, i rekao, snimim ja to, izbacim, ko će to da gleda? Ja publiku nemam. Ciman je stvarno to da se organizuje i snimi. Ja posle par epizoda, ja ću da se smorim, nemam ni publiku, niko to ne gleda, ja ću to bataliti. Ajde napravimo pauzu da se ja, i to partnerstvo možda pukne posle 10 epizoda, ja sam opet ušao u cijelu tu priču, rekao, ajde pauza mala, naučit ću ja to i krenut ću ja to da radim. Naravno, vidjeli ste ona pitanja, nisam još znao kako se koristi mikrofon, ali naučit ću za godinu dana, valjda nisam toliki duduk, i razmišljam godinu dana, rekao, ajde, šta mogu da radim paralelno s tim, rekao sam taj problem s communityjem, ajde da napravim neki community. Tada sam zakačio onaj trend karusel objava na Instagramu i to je prvi put da sam ja krenuo lično da se eksponiram. Svi ostali profili su bile rokne neki logo i to je, ono, ne mogu mnogo da vas pljuje. Međutim, kad stavite svoju fotografiju, neko vam napiše, ma ne seri, šta ti znaš? I vi, mogu da vam kažem, ti prvi komentari nisu bili, nije bilo naravno mnogo, ali opet vi tu ime, prezime, stoji slika kao u ličnoj karti, nije prijatno. Međutim, mnogo je bolja stvar, ja sam tada imao ideju, pa možda neka stranica, isto motivaciona, neka piše neki isto logo, pa ću da stavim citate, sva sreća, to nisam odradio. I ja paralelno, dok učim kako se pravi podcast, gradim profil Vlast Digital i tada sam imao, koliko sam imao, nekih 15.000 pratilaca. Kada sam se opet vratio na Jakšu posle godinu dana, druga stvar koju, pošto smo Jotu upoznali pre toga, a evo, posle 3 godine smo bili, organizovali mu momačko veče u Bangkoku i u odličnom smo kontaktu i to je jedna od stvari zbog kojih i radim taj podcast. Elem, opet ja Jakšu sjedam s njim, mi pravimo sad produkciju, ali mi ćemo to da snimamo, ti se samo pojavi, okej. Krenemo mi tako da radimo i to je bilo okej, međutim tad krene korona. Krene pandemija, gosti bolesni i savjet je bio snimi nekoliko epizoda na lageru. Ja okačio već najavu, ljudi me pitaju kad će epizoda, kad će, Stanić je bio prvi gost, kad će epizoda, kad će, ja izbacim tu epizodu, a na lageru nemam ništa drugo. Gosti mi otkazuju, bolesni, ovaj je umro, ovo. Ja rekao, šta je ovo, da li je moguće, ljudi pitaju, ja izbacio jednu epizodu. Šalim se, niko još nije umro, hvala Bogu, ali evo ekipa koja je tu bila od tih prvih 5 gosti eksperimentalnih, tu je Istok i to je bukvalno bilo jedna epizoda na mjesec dana i rekao, da li je ovo realno. I vrhunac je bilo ta priča, ok, gosti otkazuju, dešava se, ko je trebalo da dođe i sve, dogovorimo se ujutru i ja popio kafu da krenem. Šaljem Jakše, imamo problem, kao, šta je sad opet problem, ono, čupaš kablove namjerno, šta je sad problem?
kao ne možemo da snimamo danas. Kao šta je, kao dolazi mi hito iz Delte nekom. A ja rekao, je li ima iz Delte? Jebo, Deltu, daj, možu, dogovorili smo se, znaš, ne možeš tako, kako ja sad ispadnem neozbiljan ponovo, ono, ispred gosta, to mi je bilo ono, vrhunac, nema šanse. Ne možemo, to nam je bitan deal, ma, niti deal. I rekao, ajde, opet, ono, kulijana, tri dana. I rekao, jel ti hoćeš ovo da radiš? Istestirao si 5 epizoda, jel hoćeš da radiš? Hoću. Hoćeš da radiš bez novca, pošto nema kinte, u tom biznisu, u tom trenutku. Hoćeš da radiš, hoću. Šta ti tu loži? Da upoznajem te ljude, da učim od njih i hoću to da radim besplatno. Ok, ajmo onda da se obavežeš. Skin in the game, napravi svoj studio. Kupi opremu, jer kad kupiš ono, uložiš, ne znam, 10.000 evra ili kad uplatiš članarinu i personalnog trenera, ići ćeš valjda u teretanu. Ovako, kad nisi platio, nećeš ni da se cimaš. Ok, to. Planirao sam da radim 100 epizoda i odradio sam to i to je najpametnija stvar koju sam uradio. Napravio studio, studio taj bio u Nebojšinoj ulici i od tada smo neprekidno snimali skoro do ovih dana i to je ono što je napravilo razliku i taj eksponencijalni rast, kontinuitet, jedna epizoda, druga, svake nedelje ide nova epizoda i to je najpametnija stvar koju sam odradio što se tiče podcasta. Meni je tu cilj bio, i kad sam radio istraživanje, 10.000 ljudi koji su u biznisu, koje zanima ta tema, to je vrh i to ako dođem, stvarno sam na konju, uspeo sam, pošto niko nije to uspeo. I došli smo do 10.000 pravih subscribera na YouTube-u. Sljedeći korak, to je krenulo da raste nenormalno. I to ljudi koji nisu u biznisu. Ljudi koji nisu u biznisu, jer smo uspjeli da te teme koje nisu toliko ni popularne, nekako previše formalne, dosadne, da prikažemo običnom čoveku i da kaže, jebote, što je ovo dobro, vidi, možda mogu ja nešto da pokrenem. I to je ona najveća prednost koju smo uspjeli da napravimo. Taj sadržaj koji se do tada plasirao, pričamo o tom biznis sadržaju, da ga približimo običnom čoveku, da bude opuštena priča, nije savršeno, ali je iskreno. Evo, ni ovaj slajd nije savršen kao što možete da vidite. I to je glavna stvar. Ima grešaka, ni produkcija, milion stvari koje mogu da se nađu, ali ta iskrena priča, to ne može ništa da pobedi. Kažem, evo, ja ovu prezentaciju nisam spremao, malo pre sam je dok sam mljackao tamo za ručkom, spremio, ali sam osjećao, danas mi je to došlo da hoću to da podelim s vama i ta iskrenost, to ne može da se nikako isfejkuje i ljudi to prepoznaju. To je ono s čime se povezuju i sa podcastom i to što ljudi, evo, danas stalno dobijam i poruke, evo, juče mi je prišao jedan momak, možda tu publici kaže, moram da ti se zahvalim zbog tog tvog podcasta, moj drugar ili kum je prodao stan. Ja rekao, nije na kocku valjda stavio, komu je to rekao? Ne, prodao je stan, otvara restoran, on to ga je motivisalo, je rekao samo da neki ne posta sam i ja kriv. Ali te priče da ljudi ulaze u biznis, u preduzetništvo, da prave drastične korake, da više nisu ona gladna usta, malo prije je Dejan spomenuo te ljude koji vode. To su ljudi koji su predvodnici, da se pravi taj kapilarni efekat da 600 ljudi odavde napravi po jedan samo korak, da napravi jedan biznis. Od toga, od, ne znam, 120-30 hiljada ljudi koji to gledaju, da napravimo jednog unicorna, jednu ogromnu kompaniju koja zapošlja. Pa znate šta je to za ceo region, za ljude koji to žive, jer to nisu ponovo, ponavljam, gladna usta, ljudi koji sede i kažu, ma nemoguće, to nije moguće, ovo nije moguće. Mislim, šta ja imam od toga sad, ono? Mislim, da kukam, ono, da se žalim, ajde, jel možeš ti tu nešto da uradiš, ono? Jel svoj doprinos da daš? Nije savršena situacija gdje živimo, ali šta ja treba da radim, da se sedim i da kukam? U toj situaciji ajmo da se borimo i da pravimo. Ovo je moj način za borbu i evo uspeli smo da to uspešno tu borbu vodimo. Ljudi kažu nemoguće, tad su pričali ma gde ćeš, tu ima već podcasta, nemoj to da radiš. Konferencije, ma gde ćeš, to je ludilo, gde ćeš da napraviš. Čak evo Nemanja s kojim organizujem, gde je Nemanja? Ispred BT Eventsa.
kad smo se, ja sam tu konferenciju planirao odmah posle podcasta, ali sam znao ko je to i logistika i havarija i onda sam samo odlago, dok se s Nemanjom nisam upoznao. I tu kad smo prvo pričali, Nemanja, pa 250 ono mesta, to je to. Kad bismo prodali, rekao, Nemanja, idemo na 500. Posle Nemanja, ajmo na 550, 600. I evo, danas smo uspjeli, posle 2,5 godine podcasta koji je krenuo od nule iz minusa, uspjeli smo da napunimo ovaj master centar. Čekamo da... Sprdam se, kažem, čekam da Miško završi Sava centar pa da napunimo i to, tako da ima lufta još malo. Ali generalno, ono, kad pričamo o veri i ljudima koji, evo, pustit ću jedan, možda neko prepozna. Može audio. Ajde. Milione, milione. Ovo što u rukama imaš, milione vrijedi. Ali vidit ćemo za jedno, dvije ili tri godine sve. Ne znam da li neko prepoznao ko je ovo. Ajdin. Ovo je Ajdin u malo i neformalnim okruženju. Ali to je ta vera. On mi je rekao tada, to ti je najveći CPM, ko ne zna šta je CPM, to je cena za 1000 pregleda, jer je njemu, to je njegov, kažem, bio komentar. Posle tog podcasta javili su mu se ljudi koji su ono, neki od najvećih biznismena i tajkuna u regiji, jer su gledali to i hteli da se upoznaju, da vide. On kaže, znaš ti ko se meni, ti to, znaš koliko treba da naplaćuješ. Ja dolazimo sad do tog dijela koji se zove biznis, jer je realno biznis konferencija. Da me neko tada pitao, to jest da sam ulazio zbog Kinte u podcast, preskočio bih ga lagano, zato što Kinte, što kaže, nema. Kada gledamo procentualno, ja kad vidim od 500 biznisa da 2-3 zarađuju u toj oblasti, pa mislim, nije neki biznis da se ulazi, ima mnogo boljih biznis modela, ali elem, kažem, nisam ušao zbog toga, pa se isplatilo. Zašto se isplatilo? Zato što imamo jednu od najskuplju nišu, a to je biznis, i najgledaniji smo u niši koja se zove biznis. I najskuplja niša, elem, pokrenuo sam još jedan YouTube kanal, to je moj Vladimir Stanković, Vlast Digital, i tu sam snimio prvi video je koliko sam zaradio na YouTube-u od tada je 30 miliona pregleda. Sad, ko nije gledao, može da pogleda na YouTube-u, like, subscribe, comment. Ajde, možda neko ko nije gledao pa može da pogađa, sad nemojte se javljati ako ste gledali ono. Evo, 30 miliona pregleda, YouTube, zarada. Jel može neko pogađa? Čega? Ih, bre, pa nismo Ameri. Koliko je beše, Branko? Šta je bilo? 20? 20. 20.000 evra. YouTube nije biznis model i to pričam i ljudima koji su kreatori sadržaja. Ne treba YouTube da vam bude biznis model. Pa ja ću da zarađujem od YouTube-a. Nećeš, nisi baka prase, ne glupiraš se i nemaš tu masu. Znači, to može da ti bude neki dopunski, treći izvor prihoda, ali je najbolja stvar... Ako neko hoće tebe da plati, da ti njega reklamiraš, zašto ti ne bi sebe reklamirao i svoje proizvode? I to je cilj i da to bude prvi biznis model. Napravili smo jedan od tih proizvoda, su biznis tajne, membership platforma. Tu smo ubacili neke dodatke, kurseve. Širimo tu paletu sad da na prvom mestu jesu i da budu u budućnosti naši proizvodi. Onda je to savjet. Ako imate neki community, nemojte živjeti od reklama od sponzora na tom prvom mestu, mogu da bude odlična dopuna, ali na prvom mestu treba da bude vaš proizvod. Ako ne znate kako da napravite svoj proizvod, nađite partnera koji će da vam bude biznis partner i iskoristite taj community na najbolji mogući način. Onda na drugom mestu, pošto sam rekao da je najskuplja niša, tu dolaze partnerstva, sponzorstva i ostali oblici saradnje. I tek na trećem mestu tamo dolazi YouTube, koji je, evo, rekao sam malo pre, nismo update-ovali tu listu, ali možete pogledati taj klip, otprilike 2000 evra mesečno na toj, kako se zove, na tim pregledima. Tek treće mesto, to je ona donacije i slični oblici, ali je tu cilj, kažem, da prvi proizvod bude vaš. I evo ga još jedan od proizvoda koji smo uspjeli da napravimo. Šta dalje? Šta ćeš dalje sad, ono,
Planova ima milion. Prva stvar je da ćemo da širimo i vertikalno i horizontalno biznis priče. To u praksi znači da ćemo širiti prvo ceo XU. Sad krećemo i kampanju po regionu. Hrvatska, Bosna, Makedonija, Crna Gora, Slovenija, biznismeni odatle, da pokrijemo i te priče maksimalno. Druga stvar je, što se tiče širenja, ubacit ćemo dodatne termine u podcast i prvi format koji ubacujemo bit će malo uža tema, vama dobro poznata, a to su IT priče. I sada, pošto je to sada na papiru, u potrazi smo, ideja mi je bila, sad je možda malo neka diskriminacija, ali dolazimo do toga da neko drugi će to da vodi i taj drugi, to jest ta druga treba da bude voditeljka. Ideja mi je bila da to bude ženska, to jest voditeljka, a ne voditelj, i onda sam u potrazi za voditeljkom koja baš u tim tehnološkim temama može da vodi te uske tehnološke teme, tako da, naravno, plan je više ženskih gostiju. I da pozdravim, prosto sam se iznenadio, neko bi je rekao, pa da, ja nisam očekivao da će ovoliko žena biti na konferenciji. Tako da, dajmo jedan aplauz za preduzetnice. Rekli smo, širanje XU, novi format, to je jedan od formata. Takođe, planiramo da uđemo i u jednu industriju, a to je reality program. Pričam baš sa Željkom Mitrovićem, šalim se. Ali hoćemo da pravimo stvarno reality, ali za preduzetnik je nešto što u svetu postoji, kod nas ne postoji. Takođe doprinosi ovoj našoj misiji da pokažemo ljudima da je moguće i da što više ljudi uđe u to preduzetništvo i napravi nešto. Tako da je to neki plan plus novi proizvodi koje pravimo, neki plan za narednih godinu dana. I sada da, to je spremno što se budem zahvalio, da ostavimo ta pitanja, ako ima nekog pitanja. Je li ima pitanja? Ostaje mirni. Šta? Ajde, može da čuje i ostali. Šalim se, kažem, gde da se prijavimo na konkurs za... Konkurs forma na sajtu businesspriče.com. Imamo formu, tako da slobodno možete da se prijavite. Muškarci, stop. Tako da... Je li imaš neko pitanje? Da, do ideje. Evo, pitanje za, možda za live stream, pitanje je bilo konferencija, kako smo došli do ideje za konferenciju. Nekako je logičan sled, pazi, imaš publiku, biznis orijentisanu, community, s druge strane imaš vrhunske govornike. I sad druge konferencije gledaju ko je tu popularan, pa ih vrbo zovu, ili ja da preporučim, pa što ja ne bi to radio? Mislim, logično je, plus što mi pravimo neke manje okviru biznis tajne na dva meseca, ima dosta članova biznis tajni, na dva meseca pravimo tako neka druženja i Zoom umrežavanja, ali je fokus na tim uživo umrežavanjima i tu bude oko 70-ak preduzetnika i nekako bilo logičan sled. Napravio bih ja to ranije da je lakše, a nije lako i, kažem, organizacija za 600 ljudi je stvarno havarija, ali BIT Events i Nemanja i cela ekipa su pomogli da se to i ubrza i da se realizuje, tako da nismo osetili taj toliki teret te organizacije, jer su oni to radili, tako da ako vam nešto smeta organizacije njih da krivite, pokazat ću posle ko je to. Tako da, ako mi je podržao, ako pričaš od gostiju i to? Pa generalno ljudi koji su bili na konferenciji, pa svi. Ovo je, kažem, prva, sad da napravimo selekciju, neki najpopularniji, pa da se uklope u teme mix, nismo mogli sve, ali sa svima imamo odličan odnos. A ja? Može? Ok, sam si sebi postavio pitanje, šta je bilo najteže? Od gostiju za podcast... Pa tipa ove teme koje, evo ti, naprimjer, Srđan Đoković i Miško, mislim da su to bili najteži. Srđan zato što on ima svoju priču, pitanja kako smo krenuli, mislio sam da je Balkan Info, rekao Srđan, daj vraćaj ga na biznis, tada je bila situacija u Australiji, on, zavere, sve moguće, ali na kraju super ispalo i to je bila ono baš deljena objava kada je čitao poruku, emotivnu poruku Novaka,
čak si zaplakao. Doduše nije upalo mu nešto oko, a smo mi stavili kao da se rasplakao i to je stvarno bila havarija, tako da su to neki od najtežih. Hvala. Hvala najlepše. Hvala Ivane. Evo ga, je li bilo ovde pitanje? Čestitke za organizaciju. Čestitke za organizaciju, stvarno svi se lepo osjećamo, ambijent je fenomenalan. Moje pitanje je uslovno. Ako ste oženjeni, pitanje sledi, ako niste ništa. Nisam. U redu. Nisam kompetentan. Ne. Pitanje je trebalo da glasi da li ste se bilo šta konsultovali sa svojom suprugom, pošto niste, kompliment. Uslovno pitanje, kompliment. To je, hvala. Ne pozdravljamo takve zaključke. Da, da pravimo. Ako nema više pitanja, to je to. Hvala vam. Pa se i potapamo večeras smo na mi, tako da ako nismo sinoć, večeras ćemo.